Diplomska predstava studenta Akademije umetnosti u klasi profesora Milana Neškovića i Andreja Šepetkovskog-Galeb po romanu Antona Pavlovića Čehova na festivalu Teatralni Kufar. Valjda sam dobro to izgovorila. U Minsku Belorusija osvojila je 3 nagrade. Nagrada za najbolju režiju je pripala profesoru Milanu Neškoviću. Nagrađeni su i glumci Miloš Lazarov i Gordana Đokić, koji su naši gosti ovog jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dakle, dobro sam izgovorila ime festivala, sam da ne pogrešim. Čestitke pre svega vama. Hvala. Evo i za najbolju režiju, ali sad ipak iz ugla glumaca. Diplomska predstava, dakle, tek završen fakultet i odmah ovako značajne nagrade. Koliko to znači mladom glumcu i da li je u suštini to nešto što je očekivano? Evo, možemo da odame da krenemo. Pa, pre svega, da, diplomska predstava. Mi smo klasa profesora Nebojše Dugalića, moramo to spomenuti, a diplomirali smo, kao što ste rekli, već u klasi profesora Neškovića i Šepetkovskog. Mi smo imali veliku sreću i borili smo se da našu diplomsku predstavu igramo. Igrali smo je celu sezonu, imali smo premijeru na maloj sceni Petar Kralj, Atelje 212, zatim smo igrali jednomesečno u Beogradskom dramskom. Najavljivali smo mi to sve. Da, i eto, imali smo sreću da idemo, bili smo na koliko festivala? Četiri? Tako nekako. Ovo nam je neki četvrti, peti festival, a ukupno 14. igranje od premijere. Au, ali vi imate za sebe staž. Dobro, a nekoliko festivala, je li ovo najveća nagrada do sada? Pa ovo je zapravo prva nagrada. A uopšte? Uopšte i za... Zapravo nije, ja se izvinjam. Na jesenjem festivalu na Mećevniku prošle godine Gordana je također dobila nagradu za najbolju žensku ulogu. A na ovom festivalu mi možemo slobodno da se pohvalimo da smo dobili najviše nagrada, dakle 3. To je najbolja muška, najbolja sporedna ženska i najbolja režija u selekciji od 20 predstava iz više zemalja u svetu. Eto, maltene početak karijere je ovako velike nagrade. Dobro, to je lepa stvar u svakom slučaju. E, samo par reći o prvo spornoj ženskoj, a onda ćemo i o glavnoj muškoj. Pa, treba da vas pitate me o... Kakva je uloga? Da. Pa sad malo je nezahvalno da vam ispričam kakva je. Igram Mašu. To je devojka koja je nekako stalno u raskoraku sama sa sobom, sa svojim željama i datostima. A kod Čehova su datost i nemogućnost. I to je onda borba između želja i mogućnosti koja zna da bude često vrlo pogubna. I devojka koju ja igram, svoje želje guši tako što postaje destruktivna po samu sebe, pijanstvom i nekim ostalim stvarima. A opet je i istovremeno puna života i želja. Viđena situacija u svakom slučaju, možemo da kažemo. Pa dobro, to je nešto što je, mi kažemo na neki način možda bolest modernog doba, ali nije. Nije u suštini. Muška, glavna muška uloga? Pa tako je, ja sam tumačio lik Borisa Aleksejevića Trigorina, jednog neuspešnog pisca iz Moskve koji isto tako koji se bori za svojim mestom u tom nekom moskovskom književnom svetu, ali ne uspeva to da uradi i koji je to u svojim željama i mogućnostima i u nekom raskoraku, da tako kažem. Moram da kažem samo da kada sam prvi put pročitao, moram reći to, nije u pitanju roman, već je drama Antona Pavlovića Čehova. Kada sam prvi put pročitao dramu, rekao sam sve ću da igram u ovoj drami, samo ne Trigorina. I nakon toga dobio sam njega, ali na kraju sam bio zahvalan. Zašto si to rekao? Evo. Šta je to? Pa nekako meni se činilo da nije mi se dopadao taj čovek kao čovek. Nije mi se dopadao njegov karakter, nisu mi se dopadala njegova dela koja on dela. Ali posao glumca je takav da... Tako je. Ne odlučuje da li mu se dopada neko lično ili ne. Tako, ali na kraju kraja, mislim, izborio sam se, nekako zavolao sam tu ulogu, naravno, i eto, na kraju je došla i nagrada. Evo, samo kratko, sad postakli ste me na jedno pitanje. Slušajući tako raznorazne izjave svetskih glumaca,
pritom ne mislim samo na Hollywood, mislim i na evropsku scenu, kažu kako je znatno lakše izabrati kad dobiješ izabrati, kada te izaberu za ulogu koja je potpuno suprotna tvojom karakteru i tvojoj ličnosti. Ima tu i neke istine, evo, samo vaš stav ovako lični. Pa uvek je izazovnije. Uvek je izazovnije otići dalje od sebe. Mi nekako kada šta god radimo, tražimo u nama samima, a uvek je lepše i teže otići dalje i prekoračiti svoje mogućnosti. I uvek je naravno lepše igrati različite stvari, nešto što je baš dalje od nas samih. A sudeći po ovoj nagradi, to važi i za tebe. Da. Pa da, tako. A ja sam eto tu shvatio da ti ipak u svakoj ulozi nađeš i neki deo svog karaktera, da, koliko god je ona različita. Hvala vam najlepše što ste bili naši gosti ovoga jutra. Ja vam iskreno želim još mnogo izvođenja, ne samo ove, nego još mnogih, mnogih drugih predstava. Vi ste maltene tek na početku pred vama. Hvala vama što ste nas pozvali.